Pre svega, sjeti se da si stvoreno biće, da si ovde sa razlogom. Najbitnijim razlogom na ovom svetu. Ti si Božji sin, sin stvoritelja sveta, stvoritelja koji te je stvorio iz ljubavi. Sjeti se da kao što imaš roditelje na zemlji, isto tako imaš roditelja i na nebu. Najbitnijeg roditelja. Roditelja koji želi da ti budeš normalan čovjek. Roditelja koji ne želi da se sa njegovim sinovima i kćerima manipuliše. Roditelja koji dopušta da zlo vlada svetom jer si ti tako hteo. Ali roditelj koji želi da se ti njemu vratiš. Sve ovo što si okusio i skoro sve što si probao u ovom materijalnom svetu je na tvoju štetu i propast. Sjeti se da za tebe Bog ima nešto više. Nešto što si u ovom svetu možda nekad osjetio. Ali to je trajalo veoma kratko. A osjećaj fantastičan. I pitao si se šta li je to? I rekao si sebi, kada bi barem još jedan put mogao da se osjećam na takav način. A ja ti kažem da ti to možeš ako hoćeš. Moram da te motivišem. To je moja misija. Ali za tako uzvišeno osjećanje, tako uzvišen duhovan i ispunjen život, moraš da napraviš jedan korak u svom životu. Korak koji će ti na početku možda biti malo težak, ali ako izdržiš, rezultati će biti toliko dobri da ćeš se na kraju štipati za obraze i govoriti: Bože, da li je ovo moguće? A zaista je moguće. Ali tu ima jedan mali problem. Morat ćeš da promeniš način života. Taj način života koji sada živiš te drži u lancima i ne da ti da kreneš ka svetlu. Taj način života koji živiš se zove greh. Taj mali problem ne da tebi da napreduješ ka nebeskom tvorcu. I ako padneš u borbi sa tim malim problemom, sjeti se da samo pravi borci posle pada ustaju i nastavljaju proboj ka nebeskim vesinama. Sjeti se naših dedova i pradedova na Solunskom frontu, koji su vođeni idejom vraćanja u svoju domovinu. Jel mogao ko da ih zaustavi? Nije. Tako i tebe. Ne može niko da te zaustavi ako ti želiš da pobediš sebe, svoju palu prirodu. Na tom putu možeš samo ti sam sebe da zaustaviš. I imat ćeš opravdanje za to. Opravdanje koje ne vredi ničemu. Kada bi znao zbog čega odustaješ, kada bi znao kakve ti stvari nudi Bog, rekao bi: koja sam budala bio. Tada će biti kasno, ali uradi sve da ne bude na kraju kasno. Ti biraš kakav će biti tvoj kraj. Ti si režiser filma. Filma u kojem ti igraš glavnu ulogu. Biraj srećan kraj. To ti je moj savjet. Zato te i motivišem. Zato što želim da budeš srećan. A sreća je jedino tamo gde ćeš biti voljen. Verovatno pretpostavljaš koje je to mesto. To mesto je planirano za tebe. Budi moralan, budi pošten, budi hrabar i ne boji se za kraj. Na kraju dobijaš ulaznicu u najveću i najlepšu utakmicu u životu. Sjeti se svega ovoga na kraju. Bićemo na istom mestu. Ne sumnjaj u to. Znaj da kao ljudsko biće nisi savršen. Svi mi imamo mane i vrline. Ali znaj da uvijek treba da težiš da se usavršavaš i unapređuješ sebe u svakom smislu. Znaj
da imaš podršku za takve stvari. Podršku od nekoga koga nikad nisi video, ali veruješ da postoji. A vera i znanje nije isto. Ako znam da onaj koji mi daje podršku, da se popravljam i unapredim sebe u svakom smislu tu pored mene i da me voli, poštuje i ceni, onda mi je to vetar u leđa. A kada imaš takvu podršku, onda sve što si na zemlji okusio nije ništa u poređenju na ono što ti tvoja podrška nudi. Dobro znaj da uvek tu sam ja. Dobro znaj da neću nikada da te ostavim, da te zaboravim. Dobro znaj da uvek tu sam ja. To je slogan jedne čuvene navijačke pesme. Znaj da tu pesmu treba da posvetiš onome koji ti daje podršku da budeš moralniji i bolji čovek. Znaj da ono što ti on nudi ide u tvoju korist i prosperitet. Ali on ne može da ti pomogne ako ti njemu kažeš ne. Zato budi pametan. Ne okreći leđa onome ko ti jedino i istinski može pomoći. Mogu naravno i tvoji bližnji da ti pomognu. To nije sporno. Ali sve je to smešno u odnosu kako će on da ti pomogne. On menja ljude iz korena. On će od lošeg čoveka koji želi promenu napraviti apostola. Kao kad trener od lošeg igrača napravi dobrog. Slično tome, samo puta 1000. Znaj da ako budeš menjao svoj karakter na bolje, kada budeš odbacivao loše navike, kada budeš trčao ka svetlu i bežao od tame, znaj da se približavaš nebeskim visinama. Ali seti se još jedne stvari. Znaj da kada budeš postajao bolji čovek, tada ćeš sebi stvarati neprijatelje. Ne zato jer ti to želiš, to je zato što živiš na planeti Zemlji. Zemlji koja je u pobuni protiv Boga. Knez ovoga sveta je Sotona. On ti pravi neprijatelje. The greatest trick the devil ever pulled was convincing the world he didn't exist. On ne želi da se ti spaseš. On želi da ti propadneš kao i on što je propao. On to radi uglavnom preko ljudi. Ti ljudi nesvesno rade za njega. Zato znaj da ćeš imati suparnike, protivnike. Ali ne obaziri se na njih. Oni su kao kamen koji je na putu, pa možeš da se sapneš i da padneš. A znaš i sam kako je kad se sapneš i kad padneš. Ustaneš i očistiš se od prljavštine i kreneš dalje. Takvi su tvoji neprijatelji. Totalno nebitni kao taj kamen. Ti imaš svoj cilj. Cilj koji težiš ne sme da ima prepreke. Taj cilj je apsolutno dostižan i znaj da se moramo videti na toj strani. Ta strana je strana pobednika. Pobednika života nad smrću. Pobednika morala nad nemoralom. Znaj da preko savesti te Bog jača. Znaj da On želi da te ima kraj sebe. To je njegova najveća sreća. Kao kad imaš svoje dete. Znaj da je naš Bog dao sebe na žrtvu da bi mi mogli da se spasemo. Od te ljubavi nema veće sreće. Kad Bog život svoj da za sinove i kćeri svoje. Lepo kaže ona pesma. Dobro znaj da neću nikada da te ostavim, da te zaboravim. Imaj to na umu. Uvek.